Zdravo ljudi, dobrodošli u novi video, danas proživljavljanje. Sad idem u novu igru, ljudi moji. Nemoj da skupioš još stvari čas. Znači, evo sam. Samo da ja skupim ovaj čest. Tata. I se ovaj čest generiso? Da. Imamo tu i ribu, ne moramo da pecam. Ja ću da ponesem ovaj čest. Tata, tamo može da ti se nalazi melšan. Tako da... Dobro, čekaj, prvo, gde će mi prvo da pravimo? A ne, nemoj da ideš tamo, nemoj se... Beži odatle, beži. Beži, brzo pravi mač. Nemo, čekaj da pravi mač, ne daš. A ne? Dobro, onda ću ja napraviti crafting table. Može. To bi bilo dobro. Like, ljudi, ako dođete na ovu mapu i tamo naćete Nemelfan, odmah upalite like ako to uradite. Sad mi treba samo drva. Zdravo, ljudi, ja sam Jovanova mama. Ne smeš. Znači, evo ga jedan mač. I mogu bi da kupam. Okej. A vidim pčelu, tata. Tata, valja mi da napravimo kuću pre noći. Ja već radim. Vec? Evo je kuća. Sad ću te zakupati ovde. Koliko su da? A ne. A daj mi drveta koji imaš. 8. Znači, za početak će nam je ovo biti kuća. Evo ga, ljudi, ovako, a treba mi još zemlje. Evo ga. Znači, ja napredujem tek na ovom preživljavljanju. Sad ja idem... Dobro, idem. Ti počni da gradiš kuću. Sad ima šan, ok, kao što sam mi rekao, dobijem seme. Des? A ne, nema veze,
Neka bude šarena kuća. Ovdje ti ima na milijon ovih. Jesi li? A ne. Tata, ja mislim, ja se nešto bojim da idem na početku u onu šumu. Baš se bojim nešto. Tata, a gdje ti ide na onaj pjesak? Da nađeš staklo. Tata, ja ću za svaki slučaj da napravim ovdje sklonište ako pada noć. Znam, ako pada noć, onako da... Nemam više drveta. U stvari, moram da idem po drva. Koliko si drva nacepao? Ja ti sad cepam drva. Pošto... E, napravi daske. Pa kasnije ću ih napraviti. U stvari, možeš i ti. Oh my god. Znaš koliko ti imam dasaka na... A ne. Imam ti za kuću. O, nemam. A znam. A zašto da ne duplo? Ili je tako bez veze ili? Tata, znaš koliko sam ti imao drveta? Ja kažem, mogu za cijelu kuću da napravim. A ne, ja ću da napravim dupla vrata. Tata, pada noć. Evo su vrata. Ovo sam napravio za sklonište. Znači, mi dobro por... već sam skupio neki niv level. Čekaj. Jesam. To kameni. Ne, zatvori ovo odmah. Ja se... Onda ću ja napraviti. Ja ću napraviti. Ja sam počeo da pravim... Imat ću ti dosta, brate. Potrošit ću ovdje gomila drveta, morat ću jutro da idem da cepam. A ne, vidi šta sam ti napravio, sine moj. Znači, to je verovatno dovoljno. Ja se plašim malo skeletona. To je najveća fura. Zato se ja skeletona plašim. Tata. Enderman je opasan. Ako me sada vidi Enderman, on može da me ubije. Odmah. Strelac, strelac, beži od strelca, on ti je najopasniji. Ono! Ono ga! Tata, kako ćemo mi protiv skeletona? Ćemo do sad nekako, sad se prijeva. Da. A zašto nisi odmah išao po onaj pjesak? E,
Ljudi moji, Jovan nije doručkovao. Ne, jesam, znači, ljudi moji, nemojte nikada, ako se stvorite na pesku, odmah skupite pesak i pravite kuću. Kako je glupo ovo, brate, ovaj skeleton, glupi, pošto ja hoću dan. Kako ćemo protiv skeletona? Ja se najviše brinem zbog skeleta. Skelete, ne bih mi skeleta. Odakle ti u... A napravio si u kaj? Tata, hoćemo li da kopamo? Možemo ovde. Evo ti moj kameni. Dao sam ti. Sad ću da ti probijem ovo. I ovo da ti sklonim i eto tako. Samo da napravim sebi jedan kramp. Kio štapići su mi tu. Evo ga jedan kramp. A prvo moram da zazidam ovo. Pošto, tata, mi moramo štit da napravimo. Ja idem ispod zemlje. Svi ljudi verovatno ništa ne vidite. Tata, šta? Eno ga kriperko! Vidio sam i zombojda. Ma sam gleda. Joj, tata, kad budem gladan morat ću, zato rasturaš. Oh my god. Ja se bojim. Ne, beži, beži. Pod paučine. Ne, čujem ga, čujem ga, čujem ga. Šta kraftaš? Imaš dovoljno? Jel nemaš više? Ja ti imam dovoljno. Da, imam ti dovoljno. Eto ga. Znači sad nemamo problem sa paučićima. Ali skeletona imamo. Matog znam je. Zomboid. Je mali pauk. Tata, ja se bojim malog zombija. Pošto on opasan. A što kod mene ne dođe? Eno ga! Pauče, dođi da te utati. Ne, ja ću tu. Koliko si ih ubio? Ovde. Ja tih. A ne, nemoj tako.
šeta na krovu. Da. Ha! Zato sam ja napravio krov. Zbog tebe, pauče. Ha! Da vidim da to ne ono, mam da begam, bilo sam skeletona kostura. Tata, samo da potne skeleton da gori, to će biti na creeper. A daj, ja bi više volio creepera da ubijemo, nego skeletona. Oh my god, oh my god. Tata, mi nismo ni kopali. Vidim Endermana. Jel ga ti vidiš? I ja ga vidim sada. A u prvoj epizodi smo napravili kuću. Tata, ujutro ćemo ići po staklo. Pošto me, ne, kriperko nas, tata, kriperko nas vidio. Vidio šta uradio. Ovako uradio. Ovako je gledao u mene. U mene je gledao kriper. No. Samo da sam napravio neku zamku za njih, to bi bilo dobro. Ja neću da izvozim napolje. Zbog kripera sam. Si ti sreo negde kripera? Bla bla. Moram ja kamen i mač da napravim. Evo ga, ljudi moji. Bla bla bla. Ja sam. Tata, a ćemo li, gospodin, napraviš ugaj? To mi je trebalo celo vreme. To buraz. Ostao mi je dva. Da si ti od... A tamo si. Ja ću onda da si. Tata, ova sekira mi je pri kraju. Ja ću da posadim drvo, imam ih dva. Tata, a ćemo u sljedećoj epizodi da nalazimo selo. Pošto mi treba selo. Da. Ja ću da počnem njivu da pravim.
A znam blizu vode ću. Samo jednu motiku da nam pravim. Od drveta ću. Ne može. Okej, evo ga. I sada dva štapića. Evo je motika. I sada moram da posadim. Koliko semena imaš? Mislim da je ovo dovoljno za njivu. Neću na pesak. Pa... Hoću ovde. Mislim da je ovo dovoljno. Mislim da ima malo i višak. Nema višak. Mom da imam pa to tvoje seme. Bla, bla. Eto. Sad idem da po njivu. Tata, a i morat ću da ubijem neku kravu. Da god, pošto mi fali tek dve gutkice. Ajde da ubijem ovu najbližu svinju. Aj, koliko buza! A, ubio sam je. Ne možeš. Tata, ako sretnem ovcu, to će biti dobro. Tata, ostaje ništa. Zato ja vidim nešto. A to je kaktus. Tata, znaš koliko se ja bojim da idem tamo? Nemoguće se bojim. Pa u onu šumu. A ne, za pilidžere. Ja ću sada da ispečem ovo tri meso što imam. Sad ću ja da stajem da se peče ovo moje meso, pošto sam jako, jako gladan. A ja sam zaboravio pesak. To evo ga jedan batak. Samo da se ispeku još. Ok, samo 8 je ostalo. Iskupio sam XP kad sam vadim. I sad stajem pesak. To mi je trebalo celo vrijeme. To, znači, ja već stižem na neke nivoje. Znači, vidi tata, koliko sam brzo ja ovde. A ne, tata. Mi moramo da sakupimo tri samostrele i smaragd. To nam kaže u ovom. To mi je trebalo cijelo vrijeme. Ok.
malo ugre da napravim ga. Jesam. Sad ću tako da postavim. Znači više nemamo problema sa skeletonom. Ha! Što je dobra stvar. Ja sam se nadao da će onako proći gore. To. Oh my god, šta sam uradio. Oh my god. Sad se više ne bojim. Sad mi skeleton ne može ništa. Znači, bukvalno je pretero. Skeleton, o to što je gađa žute, neće više. To, evo ga. Hvala vam što... Ljudi, vreme da završavamo. Hvala što se tiče ove epizode. Dođite mi javet u sljedećoj epizodi. Ćao, ljudi!